Sramota za LGBT, sramota. A ne, ne, ne. Ne, ja sam što ti rekla prošle godine. Ne, ćeš ti meni pričati. Nemaju, ja sam rekla stvari koje su bile sprnje, koje za banci, gdje ništa loše nisam gledala. A ti si ne ispravo. Ne ispravo, si ne ispravo. Ali ne ispravo. Ne ispravo. Sprema se. Prema meni nećeš. Prema meni nećeš. Prema meni nećeš. Ajde, ti meni pokrivaš. Baš tri majice. Koje? Tri. Beci na kraju, mi potom ono da se jedno sve. Ja bih da sam imao kokice. Ja kuvam to ručak. Ja mi to ne mogu samo da...
Ti mene grebaš, ja tebe grebam. Ajde. Ajde, pičko. Ajde da vidimo ko duže može. Ajde, pičko. Ajde, ko duže može. Ajde, pa naću ja rješenje za tebe. Naću. Majo, prebolesna si. Ti mene grebi, ja ću tebe grebam. Ti mene grebi, ja ću tebe grebam. Majo, bolesni se. Umakni se. Ljudi hoće spavati. Ne znaš, normalno, ajmo bolesno. Ajmo na tvoj način. Pa bolesnica, šta da kažem bolesnici? Šta da kažem? Ja neću izgraban cijeli hodot. Ima te mene, da je donesko vrati. To ti je herpes. Herpes koji imaš, ne, nisam. Herpes koji, koji te ne grizaš ti puca. Žvali to što imaš. Kako matri na bogat, da više kurvetino napravo. Alo, ljudi! Očito ću mi spati, kako ne očiste, pusti, iskopat ćeš mi oči. Iskopat ćeš mi oči. Ljudi, te dođu vam, a? Iskopat ćeš mi oči. Ajde. Ustani odatle. Iskopat ćeš mi oči. Ajde, ustani. Oči ćeš mi iskopat. Ustani odatle. Vidiš šta je mu uradila. Pređi ovamo. Ajde, neka priča. Iskopat ćeš mi oči, bolest. Ajde, ustani da spavamo. Pređi ovde. Dođi ovde. Sad ćeš mi dođi ovde. Dođi ovde u Irnim kremetu ili ovde. Ajde, neka priča. Ajde, neka priča.